pica koju ste upravo videli, koja je nova, koju radio naš reditelj Darko Kamerita, kompoziciju je napisao Nenad Pavlović, naš muzički urednik. A kao što je red i običaj, da najavimo i naše večerašnje goste. Sada počnemo sa gospođom Mirom Pejić, zatim tu je i gospodin Miša Janketić, koga ste imali već prilike na početku i da čujete, zatim gospodin Radmilo Armenulić i gospodin, naš stalni kolega, Igor Miklja. Jeste, Mira predstavila goste koji se nalaze sa naše desne, odnosno sa vaše leve strane, a meni je veliko zadovoljstvo što mogu da pozdravim Sašu i Nikolu ispred grupe Odila, dobroveče, i slikara Vasu Dolovačkog. Dobroveče i još jednom. Dobroveče. I dobrodošli u naš klub. Vama još jednom hvala na ovim divnim, nisu stihovi, ali jedan delić iz predstave 011 Mome Kapara. I za početak, posljednjih dana u Beogradu imamo dosta podeljene minari, pogotovo nešto što je ovako novo kao predstava Tramvaj zvani želja. Ali eto, makar malo da se podsjetite možda na ono vreme kada ste bili malo slobodniji, kada ste imali vremena i za nešto drugo. A zašto sve to pričam? Zbog toga što ste u četvrtak uveče završili jedan deo svojih obaveza, a to je proslava i taj jedan divan koncert povodom krune vaše karijere prvih 10 godina. Mogu da kažem prvih 10 godina? Pa bilo bi lepo da tako bude. Da bude prvi deset godina. Zato mi je što ste baš sada naši gosti ovde, još jedan prilog tezi da u pozdravim iz Beograda nikad ništa nije zvučino, a kažem zbog toga što smo se na leto sreli ovde, dok su bile one nesnosne vrućine po Beogradu, mi smo se fino hladili ovde u našem studiju, fino smo ćaskali, zabavljali naše gledalce, vi ste lepo pevali, bili ste u punom sastavu, dobro, pevat ćemo i večeras, nam je tamo da se ljudite i da mislite da nešto neće biti kako treba, ali onda smo pričali o koncertu koji planirate. Nikola rekao, nisu sada sve da govorim i neću o svemu da pričam, da se nešto ne bi izjalovilo, kako se to valja, što kaže narod, ali eto, sve je ispalo dobro i u četvrtak uveče je bio koncert. Kako je bilo? Pa teško je pričati sad ovako kada je prošlo, praktično utisci još nisu ni sređeni, ja zapravo nemam ni utisak da se nešto desilo, zato što sam mnogo, mnogo radila, čak i one stvari koje su organizacione, koje ne bi trebalo da radim. Tako da mislim da će tek vreme da mi donese pravi utisak o tom koncertu, mada umor i ovo kako se sada osjećam i neke slike koje mi se vraćaju, zaista je bilo prelepo. I Beograd je predivan grad i imamo publiku koja zaista vredi davati takvu vrstu događanja kao što su lepe predstave, kao što su ovakvi koncerti koje mi sada radimo, malo neobični. Pre toga ste takve koncerte imali u Novom Sadu i u Skoplju. Malo pre kada smo razgovarale, rekla si da je ovo bio jedan od zaista najlepših koncerta, što mi je posebno drago s obzirom da je Beograd zaista nekako vaš i naš grad i što je ovo publika koja je sa vama od samog početka, ali mali osvrt i na sve ono kako je bilo u Novom Sadu, a još više mi interesuje kako je bilo u Skoplju s obzirom da nam to sada dođe nekako kao inostranstvo, na što ja zaista ne mogu da se priviknem i naviknem uopšte. To ni ne treba. Jel ne treba? Znači, ne treba, zato što kada čovjek ode tamo i kada radi, jako se lako zaboravi sve to što je sada možda i nametnuto, jer ljudi, načine koji prihvataju ono što se radi, načine koji sarađuju oko pripreme posla, zaista nije inostranstvo. Čim postoji takva vrsta neposredne komunikacije kao što je i ovde. Vaši koncerti zovu se Ciganska fantazija. Uspeli ste očigledno u potpunosti da napravite fantaziju i da uspostavite jedan dobar kontakt sa publikom koja je došla u Dom sindikata. Jeste, to je bio i cilj. O tome smo razgovarali prošle godine. Mi smo zamislili da napravimo jedan ovako neobičajan koncert. Praktično taj kolarac je bio neka vrsta probe za sve ovo. Mi smo to pravili, spremali. Mogu da kažem samo da je i u Novom Sadu i u Skopju bilo izuzetno lepo, u Beogradu je bilo još lepše stvarno. Mi smo odabrali ta tri grada da to izvedemo i svuda je bilo puno, svuda je bilo jako lepo. Ne znam sad šta drugo da kažem, mi smo izuzetno zadovoljni svima što smo sa svim tim što smo uradili. Dobro, drago mi, ako je makar malo onih želja za sreću još od onda pripomoglo svemu ovome, sada ne znam koliko imate vremena da se malo prismrta posvetiti nekim drugim stvarima, s obzirom da je na redu malo sportskih tema i da ovde u gostima imamo i našeg kolegu Igora Miklju. Njim
kojima sam bila ja tamo, međutim koncert je bio otkazan zbog toga što se Daša povredila, odnosno što je povredila oko četkom za češljenje. Češljala, znači da. Je li tako bilo? Tako je bilo. Pa odloženi bi počešljala sam se, očigledno nemam baš naviku, pa sam morala da vežbam malo više. Povredila sam oko. I bio je odložen koncert, ja sam mislila da ću moći da pevam, čak sam stavila i zavoj, mislila sam i šešir će tu biti, međutim lekar mi je savjetovao da pripremim tablete za umiranje bolova i da odložim koncert za nedelju dana. Da, i onda je dobro, posle nedelju dana, kao pravi profesionalac, pojavila se ipak sa zavojem, ali je ipak sve super prošlo. Ono što me interesuje, to je, koncert u Beogradu je bio, a da li planirate slučajno da idete negde van granice naše zemlje? A planiramo, mi smo baš prošle godine u ovoj emisiji razgovarali o tome, mi smo odavno već isplanirali da jedno vreme karijeru nastavimo u inostranstvu. Pripremali da upravo sa ovim nekim koncertom kakav je bio u Beogradu, da napravimo jednu muzičku predstavu koja će zadovoljiti te evropske kriterijume. I mogu reći da sam ja sve sam izuzetno zadovoljan, bilo je puno ljudi iz inostranstva, nekih producenata koji kad su ovo sve vidjeli šta smo radili, a bilo je jako mukotrpno doći do ovoga, ali shvatilo se i izuzetno bili zainteresani, tako da ćemo ubrzo po izdavanju ploče i malo da se odmorimo, naravno, i sve kako ide, da verovatno već za mjesec, dva budemo u Italiji, a dobili smo i neke druge ponude, tako da vidjet ćemo šta će biti, u svakom slučaju da planiramo da napravimo jednu pauzu ovdje i da radimo malo, jer mislim da ovo što smo uradili sada sa ovim koncertom i ovo kako mi to radimo, da zaslužuje stvarno da se predstavi celoj Evropi, jer ti ljudi koji tamo rade, koji prate grupe koji su sličnog karaktera od Gypsy Kingsa preko nekih drugih, smatruju da je to na vrlo, vrlo visokom nivou i da to može lepo da se plasira. Vi znate da smo mi uz vas uvijek i da vam držimo pesnice. Još nešto samo, koliko vam treba i kako uopšte skupljate pesme? To me od uvek interesovalo, pošto je to ipak ciganski jezik, ja ne znam je li priča neko od... Ne, ne znamo ciganski da govorimo, ali... Kako sve to ide, ta procedura? Pa, kako ide? Dobijamo pesme na razne načine. Mislim, ljudi znaju da se mi bavimo ovom muzikom i donose nam kasete, ploče, presnimavamo ljudi, skupljamo, dolazi to iz Rusije, ima toga puno. Materijali ima mnogo više nego što možemo da izdamo ploče, da radimo još 20 godine. Što vidite tekstova, skoro smo nabavili recimo jednu knjigu koja mislim da je vrlo retka, koja je kod nas bila izdata negdje pre 10 godina. To je ruska knjiga, originalni ciganski tekstovi, mislim ruskih cigana i prevod na ruski. Tu ima na stotinak pesama i to je, mislim, nešto ovako izuzetno vredno. A mi smo to dobili jednog čovjeka iz Tetova. Slučajno. Još samo nešto. Zašto onda ne stavljate te tekstove po ploču? Nešto drugo smo radili. Radili smo pretere. Jer toliko se namučim da onako čujem i ne vredi. E pa, to je u stvari tajna. Moraš mnogo, mnogo da slušaš što smo zapravo i htjeli, da toliko puta slušaš. I mi smo želili da ovaj, kako se kaže, i omot i cijela oprema ploče bude nešto drugačija nego što je to uobičajeno, međutim zbog situacije kako je već, toga neće biti ništa. Mi smo htjeli da damo kompletno i tekstove i prepeve. Znači ovog puta ste ipak htjeli. Htjeli smo da sve to bude kompletno, a sad šta će toga biti, zavisi sve od. Dobro, ali imajte to u vidu. Da li onda možemo da dobijemo možda jednu pesmu na poklon za večera? Kako da ne? Mi smo planirali da poklonimo jednu pesmu, a sad će i ja, isto kao Mira, nije što je bio Đurđevdan, nego je bio koncert, pa nema kostima, pa je sve to tako malo neobično. Da se čije slava Đurđevdan. Sve se uklopilo. Brzo ili sporo, još pola, već pola sata raspravljamo. Sporo možda. Kako žena kaže. Thank you.
zahali. Naučila si da pevaš. Slušala sam prave ljude. Ta masa vas je iskritikovala što sve pevate na ciganskom kada te ne treba. U svakom slučaju, hvala puno. Ja moram reći da mi je jako žao što nisam nikako uspeo da propevaš mine uskladim, jer trebalo je zapravo u svim koncertima u Novom Sadu i u Skopju, Beogradu, učestvujem u nekom koncertu kao glumac. Imali smo probe i interesantno je reći da zaista nigde nisam video da postoje tako drill probe. Ja sam mišljao da to mi samo u pozorištu praktikujemo. Međutim, Nikola je tako nemilosrdan despot. Sve probe koje traju satima upravo su iz punog glasa, iz punog stasa, iz punog tona, kao na koncertu. Nema ništa što je polovično i gledajući i slušajući kako rade i uživajući u tom slušanju i gledanju, ja sam shvatio da se tako jedino može postići uspeh. Pa naravno. Bravo. Hvala. A sve vreme, ja izvini, sve vreme razmišljam, ali ovo je neka stara i ljubav i prema ciganima i prema umetnosti i snaga nekakvog izraza, ja mislim da je uputila nas na Mišu i mnogo smo planirali ovu cigansku fantaziju. Zaista čak srednji glumački deo i je takav kakav jeste, upravo zahvaljujući Miši koji je sa Jofom, dajući mi nekakva uputstva i direkcije, napravio to da izgleda baš tako, da ima tu formu koju je, nažalost, Miša je bio obuzet nekim svojim poslom, ali je to zaista izvrsno doneo Gojko Šantić. Koji je Isus i Angel. Kako da ne. Možda, bit će još tih ciganskih fantazija, pa ćete se možda spasiti u nekom od projekata. Prije nego što nastavimo razgovor, imamo na...